Dobro veče. Šta je sad ovo Milka, Milka sa jagodama? Ona nije sad u prvom planu, ni ovaj oreo, ni ove najlepše želje, ovdje je nešto drugo u planu, ni ovaj Fuse ti, i kako hoćete, ovdje je neka pizza. Ovo je neka pizza ovako specifična, jer šta, neko ovdje neće ni šunku, neće ni ovo, neće ni maslinu, neće ni jaja, ni slaninu, ni ovako, ni onako. Duše, tu je neki dobri sir, kečap, origano i tako još neki začin. U suštini to je neka obična pizza, bez, dakle, nekih drugih specijalnih dodataka, ali ta osoba šta voli tako. I ja tako sam napravio. Tu je taj neki dobri ledeni čaj. I šta, ovo može i da se proba. Dakle, prijatno. A ova pizza, pa, ja bih rekao i da ne drli loše. Vidimo se, ljudi. Evo ga, sad će čak i da se proba i da to bude ovako toplo, hrskavo. Vidite kako je dobro. Nije hrskavo. Lepo je. Lepo, evo. Jel ti se sviđa? E, okej. Dakle, sviđa se ova pizza. Okej, ljudi, vidjeli ste? Od 1 do 10, koja je ocena? Za majstoriju, ali pazi. 7. Pa eto, ljudi, dobio sam ocenu 7 i to je to. Naravno, tu bi bilo jaje, tu bi bile masline, tu bi bili šampinjoni, tu bi bila šunka, tu bi bilo mnogo toga da ja to pravim na moj način, ali ja sam pravio ovako mi je data instrukcija i to je to. Pozdrav svima. Vidimo se, čujemo se, hvala što pratite Dejan Čupa Art. On bi stavio maslino ulje na pizzu. A, masline obavezno. Da, bez toga ništa. Dakle, ljudi, još jednom pozdrav svima, ostajte mi zdravo, vidimo se, čujemo se i to je to. Zdravo.